kratko malo tišine da bi ovu izložbu otvorili. Moje ime je Ivana Marjanović, ja sam kustoskinja Kontekst galerije. Ovo je moja koleginica Vilda Knežević, takođe kustoskinja Kontekst galerije. To je Gordana Nikolić i Kristijan Lukić iz Napona iz Novog Sada. Nas četvoro smo organizatori ove izložbe. Večeras je sa nama i gospođa Borka Pavićević, direktorka Centra za kulturnu dekontaminaciju. Ja bih rekla na prvom mestu kako je došlo do ove izložbe i kako smo mi došli do jedne ideje da napravimo ovakvu izložbu. Zapravo naša saradnja sa umetnicima iz Prištine je započela još pre 2 godine kada smo otvorili Kontekst galeriju i kada smo imali jedno gostovanje umetnika iz Prištine i negde tada smo... Samo moment, možete da smanjite rad? Tada smo na neki način dobili jedan prvi uvid u tu neku scenu i u tu neku produkciju koja je zapravo u Beogradu i u Novom Sadu potpuno nepoznata. I u tom kontekstu krenuli smo da istražujemo i od samog početka došli smo do ideje da napravimo ovu izložbu zato što smo smatrali da je jako bitno da se prikaže neka scena koja ovde nije poznata i uopšte da se taj neki način na koji mi posmatramo tu scenu na neki način upotpuni nekim znanjem i nekom situacijom koju mi ne poznajemo. Htela bih da dodam da je to jedna jako velika produkcija, a s druge strane ta sama scena je jako mala i da je to ono što je specifično i zanimljivo, da je to jedna scena puna energije, puna nekog elana i da prosto je to nešto što mi možda odavde ne očekujemo da tako nešto postoji. Zapravo je to razlog što smo mi odlučili da napravimo ovu izložbu. Takođe, htela bih da dodam da ti neki kontakti sa prištinskom umetničkom scenom su zapravo bili prilično sporadični. Pred 1997. godine je organizovana izložba Pertej, što na albanskom znači Beyond, što je imalo jednu poruku iznad, nad, izvan predrasuda, znači ići dalje od predrasuda. I ta izložba je održana u Centru za kulturnu dekontaminaciju. Organizator je bio Centar za savremenu umetnost u Beogradu i u tom kontekstu smo mi večeras pozvali gospođu Borku Pavićević da govori ovde sa nama. Eto. Mogu ja da pitam nešto? Ovako sam ovo vidim. Da li posle? Ja bih samo... Kako bih rekla o samom nazivu projekta i izložbe? Dakle, sam naziv odstupanje u stvari reflektuje... Ja sam akademski slikar, ljudi. Kako su dobro? Zenju liku i gume kada Srbije čarija zora. Evo mi ga ja ovde, nažal. Moramo da kažemo. Ja moram samo da kažem ovo ovde. Ja sam voleo da se priključim izložbi. Bio sam na Kosovu i izlazim ovako da čekaju, da ovi dočekuju šiptari Srbe. U srpskim enklavama tako da ja ovo odlično da postavim vama koje stona zdravati bilo ovo ovde izložba. Evo vam ovde koje stona koji se dočekuju deca, koji se deca na Kosovu gađaju, sa ovim deca se i na Kosovu gađaju, srpska deca, a mi dočekujemo ovde i dozvolimo im ovde da pravimo izložbu. Zdravac bilo i sram bilo ovo skup. S druge strane, s umetničkoj imam pravo kao akademski građani i akademski umetnik. Ova izložba nije ništa. Ova izložba kao izložba i estetske vrednosti je jedna budalašna, to je jedna... Pa šta ti je dobro? To će ljudi, pa nije niko ništa. Moje dobro. Dakle, hoću da vam kažem, na ovu pitanju, ljudi, ovo je Ljubice Beljanski Ristić koja se organizovala ovde, koju sam voleo, i koja je ovo ovde izdala sve, izađi ovde, sram se bilo da ovo dozvolimo. Završavamo sa ovim. Ovo je gramota za celu Srbiju. Što se radi ovde? Ne možete da završite sa gorom. Zato nisi nikad bio u Velikoj Koči. Nikad nisi bio u Morakovcu. Nisi video deco
otkonjena po Titovom zicu, gde su deci. Nisi gledao, ono je nasilje. Ovo je nasilje, gospodin, ovo je nasilje. Kako je rekao, zove? Čalija. Čalija. Ne prilaze njega. Stotinu Srba, koji zove Bogča, odmiri. Niko ne gađa ovu obeli Ja prekidamo skupu što nam je policija javila da moramo da prekinemo skupu. Dan se bilo sa mnom vođi u veliku hoću i ona pošto vraća onaj dječak. Vođi, obećala si sad na svinu. Ovo je sranota. Niko ja radi sa petom. Ovo je sranota. Niko je sa petom radi. Dođi da ih vidiš samo koliko ih je bez očeva. Ona pošto su stotinu muskih odveli. Sad nam treba, sad treba ovaj čeku. Kao to je čoveka? Ode, ime! Ovo je čista greška, ovo je izložba. Napravo je pano Belgrada. Izložba nemamo da se ovo je. Poštovani. Ovim zatvaramo izložbu. Hvala vam što ste došli. Verujemo da će... Hvala vam što ste došli. Ljubica Beljanski.